I evo nas u novim face to face trkama, konačno ljudi moji, braćo moja, halo, Impe, Jesse, šta ima? Ne, jedan, i ti su za ovaj auto, ja, nije ovo što? Auto, ovo je kamion, za tvoju informaciju, kamion. Da. A ja. Da, brate, znači, lagano ljudi, dobrodošli svi u novi klipenzi, bitenzi, oborite rekord, znači napravite tako rekord sa lajkovima i sa svim, o, međede, jedan, šta se uradi, vidi ovo, ja sam uspio, a, Impe, ali zato ovdje neću uspjeti. Oh, ja znam njeo. To, šuti. Uglavnom ljudi, igramo trke, ne znam ni ja kakve su, mislim face to face bi trebalo da bude, ali... Au. Au. Bože dragi, bože dragi, ovo nema, ma ovo nema, ovo nema nigdje ljudi moji, vidjeli ste sve i sami, ali bukvalno... Dobro. Neš ništa govorit, vidi ovo, ja zapeo sad u tu. Neću ja ništa govorit, znači ovo je nevjerovatno. Šta je pao, kak si pao? Ja pao, ja, šo ne vrati, nini nisni svjestan, kak sam ja pao. Ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno, ljudi moji, ovo je nevjerovatno, idemo, idemo, pun gas, adidas. Ovo je video se zove i ova trka se zove, kako? Ovo je nevjerovatno. Da, ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno. Joj! Gas, aj, help! Guraj me, šone, poguraj! Ma poguraj, ti vidiš da sam zapio, dobro je. Ovo je nevjerovatno, ovo nećemo preći nikad, a možda ni tad, da, ja. Ali ćeš, one Impe, preći ovu trku, ovo nas me zanima, ajmo gas. Tako je, zanima te, zanima, samo sekunda, ja bi rekao da ovdje bi trebalo na rikverac. I ja bi rekao, i kad izbacili. Jes, kad ja ne bi za... Šta me izbacili? Aha, pa onda ju ljudno izbacilo me davno. Vidi ovo, izvinite ljudi moji, ove tube ne volim vidit očima. Al moramo ovako da pređemo. Molim te, požur. Ajde tu, dobar timing, ajde. Jao boš, sad dok ja zaleta uhvatim, brate, treba će mi godina. Molim te, to je to. Šta je dobro, Impe? Dobro je, odlično. Šta je odlično, Bolan? Jesti? Pa šut, super, brate. Ljudi, jeste i lajkovali video? Pa nismo rekli, Bolan, koliko lajkova ljudi ostavi, ako želi... Halo, ljudi, ako ne bude 4 lajka na ovom klipu, neće biti više nikad face to face trka. Jes, brate, izbacio me boost. Ali u ovom prvi put, nije sad. Aha. Evo, sad prelazi. Animo, gas, impet, moraš da stigne šaleta. Jel treba ovdje u tubu da se ide, brate? Gas, vjerovatno treba. Bojim se... Impe, molim te me udari, molim te, Impe, molim te, buraz, vrat se, udar me, zaglavio sam, bez zezanja. Aj sad kad se budem vraći, udarit ću. Buraz, jes realan životat. Pa ovo sam meni može da se desi. Okreni se, ja sam se malo prije bio zapeo. E, vidi sad oči. Eto, vidiš, buraz. Čuj, ja sam se malo prije bio zapeo. Čuj, ba, pusti me, ja čovjek priča, znači ti ne priča. Pa ja mogu odavde odmah, Impe. Pa mogu, ja sam konto očio uvijek, ali ja nisam rezikovu. Slušaj, nemoj, molim te, samo da dođem do tog checkpointa, nemoj me udarit sad. Sad ću ti ga vidim. Halo. Da li igramo face to face? Pa igramo, buraz, ali nemoj sad to ratim. Pa dobro, ne zanimaš me, šone. Impe. Pa ne zanimaš me, jel to ta priča? Da. Ja, ali ne volim vidit u očima, znači ne znam zašto, ljudi moji. Ja, isto, ja ne volim vidit u očima. Ovaj, ne vezi. Vidjeti zubma, ja. Čuj zubma, dobro. Boli te briga. Malo ovdje pustare. Jel moguće da to radiš? Nisam te gledao u tebe, gledao u lampu. A ja pa vidio sam ja. Htio sam me obort. E sad da vidim, e sad da vidim. Debola, bježi, pomjer si, Impe, onako je ovo sporo. Izvini mi se. Izvini. Eto, hoću. Ma marš. Odabij! Sad ćeš ti vidjeti. Izvineš, da. Idemo lagano ljudi, moji vrađo moja. Dobro, super mi ide za sad. One znači mi jedan checkpoint. Ja mislim da sam trebao da uzmem neko drugo vozilo na početku. Šta je? Jesi li pao? Hvala Bog. Nisam. Zašto? Skoro sam. Ma? Ali daleko ovo, što nikad uđe? Nikad uđe, čovječe, znači ovo je... Mar da vam daju auta nekad treba, a ne ove govne. Pa mislim da će bit. Mislim da će bit, ali kasnije nekad, na kraju, što se ono kaže. Pa dobro, ne, puno čeki pojinta. Nema, jel da? Ima. Ne radi. Kako ne radi? Ne radi meni skrena, vjeruj. Jes pao, hvala Bog. Vjeruj ti, kamarat. Gde padne, e? Ajde sad ćeš i ti, ništa se ja ne sikram. Jes pao ti? Vidi, jes, ozbiljno. Kako? A šutiš sam nekako. Gledaj ste sad ovo ljudi moji, ovo je taktika, ovo je znanje. A kako si ti vidio da ima tu boost? Pa skontao sam, kad sam prvi put dolazio.
Mislim, kad sam išao, pa zato što si preletio, životom si preletio, ali zato ja znam znanje. I vidimo se, brate. Moram uvijek, znači, Ej, ko sači! Samo se okrenim, pa šta ćeš, takva trka, Impe, bolan. Bježi, ba, nemoj me zanimati, nemoj me zanimati. Halo, takva trka, e sad ovdje idemo. Jao, kad ne pade, znači ovdje sada sam otresu. Bože. E, a taman kontamica ću. Sekunde je život. Dobro, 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 sreća, pa sam u tubi. Ajde, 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 sklon se. Joj, ovo je presporo. Izbacit će me, gotovo, izbac me iz tubi. Nije, sreća. Nije, nije, šut. Oj. Ja ne znam, Impe, koji će sljedeći biti vozlo, ali koji god da bude, znači ti gotovo. Šta sam gotovo, majmo jedan. NX pa, NX pa, karma, karma is a bitch. Čućeš ti, ovo je sporo, ovo je nizašta, 6 minuta Impe, a drugi checkpoint. Ljudi, neći ništa da govori. Ali kažem ti što ne karma, brate mili. Pitaš te, za koji moment? Samo kalma i doće karma, tako je da. Za koji trenutak ću da postavim ovaj pitanje jedno? Ništa se ne skrava piće. Kako se osjećaš, evo odmah da te najavim. Okrenit ću se ja. Gdje ćeš se okrenit? Gdje treba. Samo ti se okreći, čućeš ti. Ljudi moji, kako su me nasamarili, ja ne mogu da vjerujem. Auuu. Gdje si, Impe? Tu sam, tu sam. Vi materi, jesi to u tubi? Prošao tubu. Prošao, jel? Ajde. Idemo sad, laganini na rikverac. Vidi, vidi papka, vidi gdje sam ja pao, pa što to radi? Nisam vidio nek sam skonto, brate, neće me treći put zeznuti, pa vala, nema šanse. Eto te, pozdrav. Mi priđi. Neće, pa neće. Ja ne mogu da vjerujem, ja ću ovu trku čitav u rikverc, ljudi priđi. Brate, slušaj, ti se dva put okrenu, ja nisam nijednom. E sad je red da se vala i ja okrenem, jel tako? Ja, Impe, sam na rikverc ovu trku prelazim, nikako drugačiji. Najbolje, najbolje. Ozbilj odgovorima. Vidi ovu, vidi ovu, gledaj tajminga. Gledaj, jebo te, tajming, pip, pip. Bože. Ajde, molim te. Ajde, molim te, nek ovo prođi, ništa ne vidim ovo će biti. Joj, sreća, pa me ne izbaci. Sreća, sreća. Sreća nije para, puna vreća. Ali u nesreći je bez njih nesreća još veća. Dobro je, dobro je, balan pjevač. Dobro je, reper. Dobro je, dobro je, nemoj meni dobro je. Impe, nemoj, molim te me udar, slučaj po raz. Da, neću. S čim si? Sa šiši. A, ne, stani! S čim si rekao? Stani! Jel realno da ovo radiš, vidi sad problem. Šta radim? Pa gdje ćeš ovda? E, sve šta vidim. Pa gdje ideš ovim putem? E, sve šta vidiš. Dobro je, bol, dobro je, ponašaj se, jel? Halo! Što, gdje idem? Molite briga, gdje idem? Valja ima, valja ja mogu, a da idem, gdje ja mogu odruću. Impe, stvarno jes realan, brate, da si ovo uradio. Ispao. A? Ispao. Jes ti stvarno realan, da, pa... Nisi pao. Jes ti stvarno realan, ljudi moji. Jes te vidli ovo? A vratio sam tijel. Impe, jes ti realan što radiš, ti restartiš da mene ubiješ. Nisam... Ja idem na Rigner čita u trku, čovjek restartuje. Lažeš da ideš čita u trku. Ba dobro, nije, ba u tub sam sam bio, ono se malo ispravio u jednom momentu. Nije što sam ja htio, nego bio ja. I ti dođeš i udariš me i ja, ma sekunde su bile u pitanju. Aj. Joj, ja slijepit sa ovom rampom naprijed, ja zaboravio čovječe, kakav je to osjećaj. Nije spala. A, pa nije nježno što ti ne ideš na džam. Ja probao ovdje s rampom bez rikverca, ali aj ne na veze, probaš na rikverca. Probaj ti bez rikverca. Probaću. Hoću ozbiljno, pa znaš meni. Aaaa! Evo me na balonu, balon! Evo me na tubi, Impe. Na balonu, jel? A, ja bi završio gore na balonu. Na balonu, eto me, eto balun, idem sad balun, jaš, balun. Gdje ćeš ti? Minut, mi smo prešli samo tri checkpointa, a ovo nije pisa, nema, ali nema veze, ovo je specijal. Ljudi moji, sad ću dodao specijal. Specijal je na... Do sad nije bio. Ne, Buraz, ova trka može trajati maksimum. Pa što ja opet idem na jump? Ili maksimum, ili... Jo, ja sam međet. Ova trka maksimum smije trajati 25 minuta. Tako je. Šta što idem? Pa ne znam, nija, povuče me brzina. Dobro, ovamo ne treba da se ide, da. Gdje si, sprešao ti tub? Ja. Blago tebi. Blago se tebi. Ajde, molim te, hoćeš li se spustiti ovo čut? Evo ga, Impe ide sa kamionom.
Kakim blok kamiona? Da li ćemo oboriti Šaneta, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo mi da vidimo, sad ćeš ti čuti. Ti si rampa, brate, milik. Al ne mogu ti ništa, brate, moram na Rikvercić. Zamal da zaboravim, pa zato što ima boost. Brate, tu se okreni odmah, čim prođeš, što ti izbudaš? Ništa, ja ne vjerujem, evo sad sam to uradio. Okrenuo sam se, bada, nemoj me... Joj, kad ne pade, joj, kad ne pade, joj, kad ne pade! Oh, hello. Hello from the other side. I booked the other side. Hello. Hello. Is it me you're looking for? Dobre, ja mojem pjevati, znači... Joj, bože, dragi, bože. Hoćeš ti mene, ja namjerno malo rekao naprijed, daj boost. I onda odeš one. Odeš one, kao da ga nekad nije bilo. Dobro je, dobro je, zamolio bi te da čutiš. Ne ide to te. Bože, dragi, nikakom ne ide, brat. Ne funkcionare. Nikakom ne ide. Ovo je boosta, čovječ, ali moguće. Aaaa! Eto ti help. Halo, gdje ćeš, kućeš? I ti ćeš ovo da priđeš, vidiš ti ovo. Logično tako. A ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, kako ga, ono što se kaže sa oproštenjem Kenja. Lajkujte video. Što ne? Šta je, Polan, šta je? Te pati, molim. Pa nije GTA. Te probaj se okretati vs. Izgleda da je GTA izbacio to, čovječe. Pa nisam normalan, da ti ja kažem. De, molim te, probaj, vidi li može. Ne smijem. Sad ja da to pokušavam. Jeste luče. Sud sam da dođem do kamiona pa ću probat. Možda ne može sa kamionom tim impe. Pa i ne može s tim kamionom, ne teore. Ali ja rekao sa onim motorčima. Inače ljudi, snimali smo za impeta isto video. Pogledajte. Znači ne može više da se šlajdra sa gumama. No često pao. Je spao između one dvije platforme. Ništa mi ne govori. Je spao između dvije platforme, samo im reći. Ma ništa mi ne govori, ne mogu ti ni objašnjavati. Kako, de molim te mi objasni. Stojim na boostu, Šone. Dobro. Malo iskrivljen. Dobro. Na rikverc ne mogu, ako odem na rikverc, znači ne mogu pašću. Dobro. A naprijed ne mogu boostat će. Dobro. Ja rekao, haj na rikverc. E, slušaj, slušaj, e. Ne zanima me. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ma pojedeš. Ma ti, halo, ma ti si pojo. Halo, ma ti si pojo, eto još se oblizuješ majmune. Čekaj me, samo eto stižim brzinom svjetlosti. Je spao opet. Da si me zaboravila. Šta je ovo, Impeba? Odskoč mi kamion, ni našta. Dobro, Impe, halo, čekaj, čekaj, molim. I sad ćemo ovako, sad ću ja prići. Sad ću ja prići. Tu, tu sam treku ja. Joj, ja sam taktički prešao, zovite me Šone profesionalac, hvala, hvala. Ljudi, ljudski. Pa neću imati... Milosti. Jel? Milosti neću imat prema tebi. Ma nema hljeba. Jel? Nema... Ma nema što ću ti još veće da tebi da radi. Čutu sam polako. Au, brate. Šta sam ti ja uradio, brate? Pa tu si bio. Pa i ja sam. Isto ko i ti. Pa sad ću ti da vidiš. Ne možu, što ću ja, šta ću ja da vidi? Ništa se ti ne... Impe, ja sam tebi valio i pomogao, brate, ko niko. Ma šta si ti meni pomogao? Pa ko niko? Vidim ja kako... Impe, zamala mi se ugasi kamion od vode. Sad ću ti da vidiš šta ću ja tebi da... Šta ti je, bolan čovječe? Pa ja sam sam, brate... Halo, ja sam bio samo što onaj kaže inteligentan da ono pređe. Nek si ti bio inteligentan... Jo, kad ne pade na kraj... Sekunde su bile. Ali znaš što ja, ljudi, ovo prolazimo rikvert? Pa džaba, kad je, vidite i sam, to zove masterizam. Ja sam brži od njeg na rikvert, ljudi moji. To je to, aha. Znači ti da vidiš koliko si brži od mene. Joj bože, tek impe peti checkpoint. Evo ovdje sam donji. O, s ovim ako pređim. Ovo je sporo, gori od kamiona. Al ljudi, zato možemo impeta zeznut. Ne, ja govoram što ga mogu zeznut. Gdje si impe, šta čekaš tu, jel? Jel ozbiljno čekaš? Ne čekam, ja ništa. Pa šta radiš onda tu? Ajmo drugi put, ljudi moji. Aaaaaa! Pa što ne reče offline platformu? Dobro, ne vezi. Šta je ba Impe, šta se skoncentrisao? Ništa, ništa! Samo lagan, ne pričaj ba, vidite vi ljudi. Opušteno, opušteno! Znaš. Nije smota.
Ja Bože, sam, dragi, da ti znaš gdje sam ja propao impe. Znači, ja sam po jednom propao. Ovdje, jel? Mm. Pa da li ti realan? Mene, kako ćeš tu pas? Evo mene, zovem se Kema. Kako ćeš tu pas? Pravo rekao na tu skakaoncu. Kad... Ja? Nije upadao dole. Ajde, probaj. Evo, sad idem. Pa probao sam ja sam i prije. Joj, sad idem na sve, ali ništa. Prije će biti od rukom, ništa. A. E, pa dobro je, top. Koji tajming je? Jaj, tajminga. Na ništa ne govori. Ajde im prelaz. Evo idem. Dobro. Ajde i ovo. Bravo im padine. Joj, sad bravo kontam. Bravo im Padinovićku. Ajde ovdje se samo malo okrenut. Moju ti tako hoćeš. Ej, jesi smotano. Juhu, hoće čovjek moju taktiku, pa ja, ja ne mogu da vjerujem, a? I, ali evo, za utjehu, sad ću da probam nešto, znači pa ako roljnem, dobro je. Jaj, to je prelagano što. Dobro, šta sam te, ali ja sam šta pitao? To je prelagano, ja tu uspio s rampom malo. Pa dobro, ja nisam htio da riskujem, nisam bio prvi, evo sad sam riskovo i utpio sam, ali da budem iskreno jedva. Ovo je udar na balon. Pa ja sam bio, ovaj, išao na balon, ali prije. E, eto me, sad si gotov. Idemo ljudi, konačno malo neko brže vozilo, jes da je džip u pitanju, ali ne vezi. E, ali znate šta kvantam ljudi, da ovdje nema slučajno neki boost, nešto. Kakav da boost? Ih, ovo će možda moći s motorom neki. Ajde impe, prelazi to. Ja, to je stvarno, ja sam to probao, jel ima boost. Štim si probao? Nema boosta, probao sa... Sa. Onako s kamionom rekao da. Mm-hmm, dobro. Al sam si išao odmah. Ja. A ti boga ti išao direktno da pa... Ma je odmah išao. Ajde budalo, sad ću ti. Pa se ti budaleština. Vidi ja vidim ja što čekam. Pa je moguće da stolki debilo. Ajde dobro, debil. Ajde debilo, ajde. Ti me oboriš i ti onda opet mene čekam. Šta bolam, pa ti ispane koji pa mene nisi nikad oborio. Marš. A to smisla. Odabi, jel ovo, jel sam rekao jel ovo face to face? Alimpe, da sam ja tebe, ne bi ja tebe oborio nikad na kraju buraz. Već sam ja tebe oborio na početku. A na početku me oborio. Pa jel bio početak? Ulaštiš smrade jedan. Što je smrade? 10 minuta bilo prošlo. Kak je bilo 10 minuta im? Pa na početku tog checkpointa, na to mislim. Ma mrš. Sprešu ovo. A? Ozbiljno. Ja. Dobro je ako jes. Joj, ali ovo prelazi, malo ovo igra. Joj, kad ne ostade na balonu. Gdje spao ti, samo mi objasni. Je spao na skakaoni onoj. Jel? Jest, ljudi, spao je tamo. Znači, ja vamo, ne smije da kaže, jer je malo prije viče, joj, nije valjda da to kao tek sad kao pokušavaš. Aj, nemoj, ko zna, zna. Nemoj, jest gofna. Alo, ne jedi gofna. Eto me, letim, sad si gotov. Bože, što je najgore, ja mogu zaginuti. Bože. Što sam uradio? Ljudi, ne bude 20.000 lajkova, pa ja ne znam šta će biti. Impe, znaš šta sam uradio, bura? Znaš kako sam prešao? Pa, masters. Gotovo je. DNF, u najabi. Kakav DNF? Ma, čućeš ti. Pričat će se. Pa je li realno ovo? Jel šta realno je ovo ljudi? Šta je bilo? Neš ništa da govorim, vidiš se. Neko vozlo je. Ne, ovo je katastrofa, bro. Neka vozlo. Ja ovo neprijatelj ne preporučio. A dobro, šta hoćeš golf kart? Šta hoću? Impebola, jel ti sprdaš sam? Što? Pa buraz, nije to problem što ću ja, da li ja mogu prijeći, nije to upitno. Nego, šta je problem? A, problem je što ti iz druge strane. I onda aha, sam čekao. Aha, to je tebi problem. Aha, dobro, nema se. Impe, slušaj, 19. minuta tu. Češ ti bolanče? Pa ne zanima me, jel 19. minuta? Jesi ti izaš u istrke? Kako je trpi, nis? Aha, nis, dobro. Jao, bože, dragi, pa ovo ne, nigdje. Jao. Jao, ljudski. Nadljudski. Joj, imao sam zalete, ali nisam smio, brat. Aj, vidimo se. Odo ja kroz tubu, bolje i to nego... I, a što je najjače, ja kad ispadnem odavde, ja sam zaginuo. Sad ću da te vučem. Nema to sada ništa. Sada ispadneš, pa ne možeš ispasti. Možeš. Ne možeš. Može. Dobro je, vidi materi, više si ti okrin, neg ja.
Oooo, jesu brdo, tvoje čudo. Dobre. Ništa, idem, hajmo, čao, vidimo se. Pozdrav, pozdrav, brate. Ja ljudi, majko, zna, laže 100%. Evo ga. Papak, molim te. Nemoj im to rad, molim. Vidim te, a dobro je, nisi joj, e. Znači, gledam na mapi i ti ono se okrenuo da ideš na Rikvert, znaš. A ja kontam, evo ga, ide. Ovamo, rekao, krenuo se, taman ide ponovo prema meni. Srcem stade na momena. Au, ljudi moji, sve gore od gore. No comment, ja. Hitna pomoć. Pa dobro, nije realno gore od ni kamiona na početku. Pa ja, realno. Ju, jel mene vuče, sada ovo probam sa hitnom sve iz prve. Ali ne znam koliko je to izvodljivo. Ne možeš tu upast. Znaš šta sam ja uradio, brate, s tim džipom? Pa znam, ba, hajde. Ne znaš, nisi svjestan. Ne moraš, a je, majmo. E, ljudi, skriveni kod za ovaj video je, ajde im perec. Pegla. Čuj, pegla, ajde. Dobro, zaboravio sam pin. E, pa dobro je, ne. Nije pegla, nego tegla, ko je? A tegla, što tegla? Gdje sam zaboravio pin? Ma ništa vam ne govor. Šut, sreća i bog, pa sam uspio na kraju se nekako ovaj okrenut, sve u redu. Jao, jeste ovo sporo u govom. Dobro. Dobro. Što ovdje piše? Odlično. One ball wonder. Ja? Šo? Ša? S čim sadim? Eee. Jao! E, jesi smotan, pa ja ne mogu da vjerim. Ja ne mogu da su jave trke. Izvin, Buraz. Koji si ti, druže? Da ja tebe pitam. Koji si? Halo? Jesi to pao? Pa nemoj se smijet. Ugasne se auto. Nije auto, nego... Pem ti, vodu ti, jooo... Gdje prelaz trku, ne mogu ja, ne mogu ja, moraš, više, ne, moraš. Ija, jes malo iskreno, Buraz, ovo mi checkpoint 22. minuta, jel si isprdaš sam? Ja moram požurtim. Brate... Moram požurt. Ajmo sad, ljudi, sve taktike da iskoristimo. Samo ovu moram za kurč. Dobre. Ovaj, okrenim se. Dobre, nema valova, ne izletit. Sreće, ovo je otišno. Gdje mi reci, je se okretuo tamo? Oj, bože, dragi, bože, evo nisam sad, malo prije isto nisam i prešao sad. Ne, s ovim govnetom. A, ja sam, ne znam. Ne mogu se sjetiti. Neće, majdje. Probaj, nemoj okrenut se. Ne jaš puno što je najgore. Kako, ljudi moji, ovo da mi se desi. Pa malo prije sam uspio bez okretanja. To ne, nije me boostalo uopšte. Tuj. Pa šta ti uradio? Vozio. Pa gdje si prošao? Prošao tamo gdje prođem. Ja. Dobro. Skriveni kod, tegla, još jedno. Nije tegla, a jeste. Pa tegla, a impe, pa što si to uradio? Pa što? A brate, normalno sve išlo, ali neš da zakoči iz nekog razloga. Dobro je, dobro je. Pa dal me zezaš. Pa nije to bila nimpe, pa Buraz, nemaš ti tu ovaj ABS i te zancije. Razumiješ ti? Da, ba brate, mili, dal me zezaš. Nije moja krivica, eto mene, idem, letim, stježim. A ljudi moji, to se zove masterizam. Evo ga, ovo iz prve priče. Gledaj ga ovdje. Jo, šta sam uradio, brate. Prelaziš one, ne mogu. Eto me, brate, idim. Juj, sad sam preletio ovaj boost. Preletio sam boost. Ajde, spuštaj se brzo. Znaš ti koliko ti meni sad odšao? Nisam, ba, ti puno odšao. Pa ja sam jedno auto ispred tebe. Ma da, ba, nemoj znači. Jedno auto, ja mi. Ište bevni ti. Dobro, bip, bip. Impe! Impe! Pa moram, impe, nema ovamo da dobiješ novo auto. Nego se vraćaš sa hitnom nazad, pa ovi ljudi nisu realni. Ovo auto stvarno nekako očnice. Nis ljudi, realni. Vidi ovo, trče mi auto. Ova je hitna. Nije da. Trče odbijno, bez zazanje. Pa ovo nema. Pa ovo nema. Ne mogu da vjerujem, ljudi moji, ovo je katastrofično. Još minut po nekoj logici. Znači, pa rekao sam 25 minuta da smije trajati trke, ali bojim se. Ali dobro, nek traji. Nek traji, ljudi. Face to face specijal je, jao. Pola sata, ma pola sata će trajati gotovo. Al' to je stvarno maksimum. Više, mora više. Jel' ti navijaš da mi ovo pređemo ili da igramo do zore, idem reći? Pa da pređemo, aj da igramo do zore. Aha, dobro.
Dobro, pa ima... Ti su deveti čovjek point, druže, šta ti, jesi ti normalno? Ja, pa? Pa za... Pa šta ti, šta hoćeš ti sad? Jo, jes prešao s tim autićem? Evo izgleda da ću preći napokon. Dobro je, dobro je, dobro je. Ja sad probao sa hitnom na onaj jump, ali bojim se da neće htjeti zakočiti, onda će biti veliki probao. Evo, govno nije htjelo zakočiti, prije dvije minute mogu sam preći. Slušaj, ja idem. Dobro je, jao bože drag, eto me impi za tebe. Na, ne zanimaš. Ne boj se, neće te udariti. Na, pojedeš mi povrlo. Olu, što ti je, bo šta vrijeđaš odmah, čemu ta potreba, čemu? Moram, bra. Čemu, zbog čega, zašto, ja? E, dođi sad, vamo. Kamionček. Bože dragi, opet... Oj, brate, a što su oni dodali ovaj skok ovdje, ja stvarno pojedeš? Ne znam, ni ja, brate, to će biti na kraju, znači, sa nekim motorčem da će se moći preskočiti, to ti je to. Maksimum maksimuma, ili sa formulom, da li bi formula mogla tu da preskoči? E, Impe, sam da ti kažem, ja sam tu ispred prešao, nisam htio ovaj, ranije da ti govorim, ali evo reći ti, pošto si, dobro si za mene. Ja? Ovaj, tu u koš ne moraš se, ne moraš na rikvars da ideš. Ja sam jednom uspio, drugi put sam failovo, ja. Znači, jednom sam uspio, drugi put sam failovo, da ne bude da ti nisam rekao. Ja. Eto me, idem, letim, stižem. O, brate, mili, ne može ovo. Kako? Pa odbaci me, brate, daleko. Evo, sad ću ja probat. Evo ja... Jao! Isto tako. Ne, znaš šta je problem, brate? I, postoje ja. Dva boosta. E sad, ja? Ako ti preskočiš jedan boost sa tim prvim koji uzmiješ, onda nećeš pokupiti taj drugi, logično. I onda je moguće da se priđe ovako, jok. Ne znam, ja više ne pokušavam. Neš ni ja više... Džaba sam se zeznuo, valja sad opet ovo voz. I mene se zeznuo. Što sam tebe zeznuo? Pa buraz, ja sam jednom uspio, evo ljudi su mi svjedoci, jel tako braćo moja, tako je. A s čim si išao? Sa hitom? Ja, sa hitnom. Sa hitnom, sa hitnom. Ajde, ajde, ajde prijatelju, ajde ubrzaj se, ubrzaj se. Gaz, gaz, što je najgori, taman kamion kad dostigne tu neku brzinu, ja moram zakočiti ovdje. Ja, najgore je se okretati, glupost, mislim, ja sekunda je fala, sekunda je fala da ne zakuči. Vidi ovo sad ovo. Ovdje je dobro što ne moram ovdje, na primjer, kočiti. I, ali sad ćeš se mora vraćati sa hitnom, ponovno. Pa nema veze. Pa eto. Dobro. I, ali ja svaki put udarim u te tu zezancije. Doduše malo prije sam prvi put izbjegu. Ja udarim u sredinu i onda ne udaram tam. Idemo sad, ljudi moji. Gdje si? Uj, već si ti došao tamo, bro. Eto koliko oduzme ljudi vremena, znači ovo okretanje. Vi sjasti niste. Ovdje je dobro što ima boost, ali tu uspori voda. Tu je najbitnije. Jeste, ali kad ti crkne vozlo, onda nije dobro. Idemo, sve ili ništa? Ništa. To ne bom funkcionirao. Molim te. Molim te. Deveti checkpoint, ljudi. Da li je malo moguće? Pa dobro je, tu je to, tu si odmah. Tu sam, tu sam. Evo ovdje. Ne! Dobro je, dobro je, dobro je, izvini, izvini, nisam ja boost! Impe boost! Buraz, bez zezajem, pa evo, pa vidim, čovjek, abu, da li, pa zar ti misliš da bi ja tebe stvarno udari? Abu, da li je čovjek? Pa ne, ma ćeš ti mene udari? Pa što ne, pa Impe, pa ne bi ja tebe udario, nema pojma. Au, Impe, ova igrica troli. Ova igrica troli. Pa ovo ideš, znači znaš čim sad ponovo idem? Čim? Ne pogodio, znači ne teoriji. Čim ideš? Aj probaj, uj što je najjače, ovo je brzo čuk. Aaa, ovdje nema boosta, znači idem negdje između boostova, čovječ. Eto me. Gde mi reci da si išao na onu skakavoncu sa hitom? Jesam, može zakočit ona. Gledajte ovo ljudi, gdje se ja zaglavim. Ne, a ovo nema. Gdje se zaglavio? U tubi. Dobro, evo, odbavio sam se. Joj, s čim idem, Impe? S ovim smo već jednom išli, to je najgore od svega. Pa šta je u pitanju? A, eto, vidit ćeš sad za koji trenutak. To ti je sljedeći checkpoint. Ali nije mi jasno, nisu dodali dovoljno auta. Ajde gas, ajde gas. Pa realno može, trebali su i motora da dodaju više i... Ja ba, čovjek. A ne, brate moj. Naš neki Rocket Valtic. Ej, ljudi, samo se... Joj, ko zna kad je se meni facecam gasio, a tek sad skonto. Ne vezi, braćo, ne vezi. U stvari, sad je se tek facecam ugasio, šta ja pričam? A ja ti govorim sad se ugasio, ti govoriš šta ja pričam. Ma šta ti govoriš? Šta ti govoriš? Šut ljebati, znači mi smo izgorili, ne znamo šta pričamo. Fijeske me su gasio, ali ne vezi, šta me, ne te me šta gledat, realno. Znači evo pola sata igramo trko, ovo je za, ne znam, nija čega. Ima ošaj da nije prošlo pola sata, duže, ali moguće.
Jo, Impe, sva se auta ponavljaju, vrat. Ja. Evo me kraj, sad opet sa Jimmy-em, jel ovo Jimmy ljudi onaj? Onaj Jeep onaj. Jesto, molim te, s onim golfom uspio skočit. Jo, vrat, easy, što? Pa kako, meni nije za koč. Pa vrate, ti nije znao. No, ne, stvarno je ono, okej, vozlo. Idemo dalje, do te medalje, ljudi moji, ljudski, nadljudski, znači pola sata trka, brate moj. Dobro, još dva checkpointa i pa, to je još 5 minuta. Ako ne padnem nigdje. Ja, ja. Sad ne znam šta će biti posle ovog kamionča, ja snadam nešto dobro da će biti. Čuj kamionča, bo viš da se ja izgorio, ne znam šta pričam, džipa, kakav kamionč? Džip, džip. Pa daj, šta jip, me udaraš? Jip. A jesi ti mislio da će ja proći sad kraj tebe s onim, jel? Da? Uuuu, vidi ovo, eto me Impi, odmah sam iza tebe. I preskočio sam ovaj boost, to je to, evo me, prestiguo sam te, au druže, ali igram. Ubija me, ljudi moji, sa igrom, au. Pa nema govora, ubijaš ti, kada neko šta. Šta si rekao, doći sad ba. Šalim se, neću. Pa hajde ti joj, budale, pomogu si mi pomoć. Pa kako bi ti, pa da si pao bio bi ja kriv. Pa ne bi pao. Ispade ja kriv, ljudi moji, što ne zna igrat. Pa da ću, to je tebi tamo cilj sad, jel da? Nije. Kad se bude vraću. Jel? Jao bože dragi. Jao bože dragi. Hej kusači, hashtag tegla, zašto tegla, ne znam, ali hashtag tegla. Dobro. De kako? Dobar. Just imp. A tu su, eto me, letim. Zagide, ja utalasim. Letim, jel bogat? Nisam, možeš misliti izvuče se sa rampu. Dobre. Dobar Impe. Bravo Impe. Ljudi ljudski. E sad je ovamo bitno. Jesi skočio sa Space-om ili samo sa S? Kakav ba Space? Čuj, skočio sa Space-om pa ne igram parkour. Ne, kočio. Aha, kočio. Ne sjećam se. Dobro, evo, ne vezim. Jesi prešao, to je to. Sam sam malo usporio. Ej, ja sam sad Impe sa rampom. Međutim, mene je, brate, strah. Razumiješ? Ja? Strah me da ne failam ovamo slučajno. E, ja bi volio da ti failaš, iskreno. Šu? Pa zato. A brate, ajde realno, ova trka nije za ove minutaže nikako. Nije. Znači, ovo je prosjek jedno 20 minuta da kažeš. Tako je, jest, tako je, bravo. Sve što ti kažeš je istina. Moj morš majmune, jedan majmunski. Hop. Pa je ovo što ti kažeš. Ma daj bala ljudi, tačno više restor malo. Pa daj bolam, bijaš ja ovo neprijateljima ne bradio. Najgora trka, igram najgoru trku na svijetu. 33 minute, pa... Ne, ja sam razočaran, prosto. A šta se sad desilo? Eto, sad ćeš me biti. Ozbiljno. Eto, pogledaj onda. Jel vidiš šta vozi? A opet tog ono. Pa druže, jel nije najgora, najgori... Ovo je, vidi ovo neće u tublja. A ovo bi moglo da se preokrene ljudi moji, ali ništa ja neću da kažem kako i zašto. De, da te šakom udarim na 40 minuta, halo. Pa mislim, mene stvarno... A burac kad je već specijal, realno... Pa nek je i specijal, nek se i koke ja. Ja, kad je val, nek se i prin... ja. Čućite mi ljudi. Nešto korisno, da naučite neke poslovice naše. Da, tako čuj je. Naše, ali... Čuj naše. Stariji je od mene i od tebe, ali ne, vezi. Joj, burad, ne do ti Bog da me udariš. Ja sam ne sprda, meni je već dodijalo ovu voz. Ovo je, ne znam kako bi, igramo najgoru face to face trku u cijelom GTA 5. Šta nije loš? Nije loš, ali... Ako ja ne dobijem DNF, nije loš. A šta ako dobijaš? Onda je loš. Ono, hvala Bogu da je neka koristi od ovog, ne boli. Ne Impe, molim te brate, ne to urat Impe. Ne! Ne, molim te, buraz. Nemoj, molim te, otvori se! Jo! Ne Impe, nemoj, molim te Impe! Impe, nemoj, molim te, buraz! Jo ljudi, sad je šteta što ne pijeskemo, ja sam sa stolce skočio. Impe, nemoj ljeba ti boga, Impe! Nemoj, molim te, buraz! Gotov sam. Nemoj, bože.
Gdje je Impe? Impe, kretijen, u tu mi finis bio! Pa mislite da si ga i pokupio, boga mi. Rekao ću ti gdje je pokupio. Još ja namjerno kroz sredu išao, rekao, ajde de. Jesi ti, jesi li ti realan šta si ti uradio? Pa uzmijem što nisi išao na finis. Jesi ti realan, kretijen, pa zato što me svakako udario. I onda bi odletio odmah naprijed. A trebao sam skroz desno da idi. Ja sam, nikad znači bliži finišu nisam bio Impe. Al ti da sad ušu u finiš, ja bi dano fredovio. Jel tako? Daj bala, nemoj ovo rad, molim te. Nemoj bora, stvarno ne voli. Ne znam, čo, ne moram ja snadam ljudi ne, da gameplay, ne, ja snadam da gameplay se snima. Ne smijem dobiti na fel, ozbiljno ti kaže. Impe. Nemoj molim te, vrati. Molim. Nemoj molim te, buras. Molim. Nemoj, znaš šta si mi uradio. Koga? Čega? Impe. Nemoj molim te, dej idi stićaš, evo sačkaj ću te, hoću 100%. Eto. Sačkaj ću te 100%. Još šta je čovjek uradio. Pretposa. Znači, Impe, ja sam milimetar kaj finša bio. Ja sam te malo prerekao, vratit ću ti, ja sam tebe morao vratit, ovo je bilo slađe nego med. To od priča, jel? Aha. Dobro. Nemoj da bi ušao sad u cilj. Neć. Nemoj da bi ušao u cilj, ne biš nego ili kad bi pao. Ili kad bi pao. Joj, zamisli, ja je bolan, ja se u... Uj, dobro ste. Padam ja 100%. 100%, ej. Sad ili nikad, 100%, sad. Tu znam i ja, bro. Sad. Ma voda mene, talas me upši. Talas. Sad. Vid ne pade, vid konja jednog, ne pade. E, to ti DNF. Nemoj, molim te što. Jel to priča? Kuga si dario? Nemoj, debar sačka je 10. Izvini se i... Izvini. Dobro. Evo, čekam. Čekam te bukvalno ovdje do ovog boosta do vjeska kao oni. Ja kakva ajde. Trka ljudi moj. Sa onom fazom preleti uđe prije mene u fišu, zamislite to ljudi moj. Idi još. Ništa, prelazi nek. Šta je, spao? Šmajmune, jedan šta je bolo, šta sam ti ja kri? Ja ne mogu da vjerujem, još ljudi moji, braćo moja. Desno idi, malo sutra desno, majmuni jedni, majmunski smotani. Odbrojavanje počinje sad. Ja reko, hajde znaš, da ne okrećem se, znaš. Ja? Odu desno tam, reko, možda ima negdje gdje nema boosta. Kad ono, malo sutra. Ja, pa, je skočio barem. Pa je skočio, ja šta sam. Ljudi moji, 37 minuta, to je to, braćo, like, share, subscribe, pravi specijal, ljudi. Pravi specijal, mi se vidimo i čujemo uskoro, posjetite Impadnov kanal, posjetite moj drugi kanal, aj zdravo, poj.